A, zaboravio sam da pomenem i svoju dragu prijateljicu Milanku. Klinci. Sa kojom sam dugo radio i sarađivao. Sada dolazi do kadrovskih promjena u orkestru. Sada više ne pevamo one pesme o goli, o rogozni. Sada se prebacujemo u Samurašku. Ja ne znam da li se sećate vi, možda se neko seća, ja sam u svoje vreme izdao jednu ploču. Pesma sa te moje ploče je najlepša i meni najdraža pesma, zvala se Kad prestaneš da ga voliš, u parku čekaću i ja. Mnogo sam propatio zbog te pesme, verujem i vi, i uvijek smo patili, mi smo dolazili u ovaj naš dragi park i tu smo svoje patnje lečili. Orkestar koji sada iza mene sastavljen je isto od mojih dragih prijatelja. Na čelu orkestra dok se oni spremaju nalazi se Vesko Veri Gacaferi. Veri, ja svi znate. Mila, znate svi, to je jedan od najboljih muzičara mlađe generacije u Raški. Lakija smo već spomenuli, Dragana Gaca Pašalića znamo, Slavišu znamo. Znači čekam samo da sam mjesto orkestar, pa ćemo nastaviti. Između ostalog, ja ću sad, da ne bi posle prekidao, pevat ću vam i još jednu pesmu koju sam napisao dosta davno. Nisam im imao hrabrosti ni da je otpevam, ni da je ovako javno pred Raškom maltene prezentujem. To je pesma koja se zove Kameni most. Znači imat ćemo park, imat ćemo i Kameni most. Kameni most je tima nama dragi most. To je reka koja donosi i sreću, reka koja odnosi i donosi nama nekad i tugu. Između ostalog, to je jedna pesma, baš tako i napravljena. Kameni most, ne plači, ne plačem, ne reci zbog. I zadnja pesma koju ćemo otpevati zove se Zar po stare dane pesme da ti pišem. Ja inače ne volim mnogo da pišem pesme, znači Zar po stare dane pesme da ti pišem, to bi bilo, ja se nadam da više posle toga neću pisati pesme. Samo ću pevati ono što bi pišete. Thank you.
tamo u prozor.